Čovjek se tetovirao nože. Slušaj dalje. U njeg su. Nema zjenica u čovjeka. On je evo okolo sve tetovirao u bijelo. Samo ima tačka. Jeboja mater, etog čovjeka ne možeš pogledati ostralno. I ja sam sad konjeg sjeo, a on je našao komad stakla i na klupi urezuje 2822. Znači u klupu urezuje. I ja sad gledam što on piše tam. Kaže, šta ti gledaš? Rekao, vidim nešto pišeš. Sitno, kad još 2822 dana. Kad si ti došao, rekao, jutro su. Problem, rekao, koliko ti imaš, rekao, dan. Baš odade.